Dobroveče, draga deco! Dobrodošli u još jedno veče bajki sa Supreme Nexusom. Večeras ćemo čitati jednu jako lepu i poučnu bajku koja se zove Vuk i 7 Jarića. Ovo je mama koza, ovo su Jarići, da ste skontali na slici. Priča kaže sledeće. U blizini šume živela je koza koja je imala 7 lepih i nesnašnih Jarića. Jednoga dana, kada je koza pošla da nabavi hranu, pozvala je svoje Jariće i kazala im: Tečice, ja idem po hranu, a vi budite dobri i nemojte nikom da zatvarate vrata, jer bi mogao da dođe vuk i da vas pojede. Ako bi se ipak pojavio neko ko želi da uđe, vi mu tražite da prvo vidite šapu, ako je šapa crna, to je sigurno vuk. Takođe, nemojte verovati njegovim pričama i ne otvarajte. Dobro, mama, viknuše Jarići uglas, idi i ne brini. Kada je koza otišla, Jarići su nastavili da se igraju, pa su se toliko zaneli da više nisu mislili na mamine reči. Vuk je međutim bio u blizini skriven iza velikog drveta i video je kada je koza otišla. Sačekao je izvesno vreme, a onda se uputio njihovoj kući. Provirio je kroz prozor, ugledao bezbrižne Jariće zanete igranjem i pokucao na vrata. Ko je? Zapitali su se Jarići. Ja sam, dečice, vaša mama. Donela sam vam puno lepih stvari, otvarajte. Jarići su poleteli ka vratima, ali 7. najmanje Jare zaustavilo je ostale viknuši: Ne, to nije naša mama, ti nisi naša mama. Ona ima lep i umilan glas, tvoj je dubok i hrapav. Vuk se razljutio i otišao da nabavi kredu, koju je rastopio i progutao. Glas mu je postao mek i umilan, pa je pohitao nazad i ponovo zakucao na vrata. Ko je? Upitali su Jarići. Ja sam, vaša mama. Donela sam vam puno lepih stvari, pa mi zato otvorite vrata, uzviknuo je Vuk umilnim glasom. Jarići su pojurili ka vratima, verujući da je to mamin glas, ali najmanje 7. Jare preduhitri ostale stade uz vrata viknuši: Ako si ti naša mama, onda stavi uz prozor šapu da vidimo kakve je boje. Vuk diže svoju mrku šapu, a Jarići povikaše prestrašeno: Ti nisi naša mama i nećemo da ti otvorimo vrata. Razljučeni Vuk polete ka mlinu. Sav je drhtao od besa što ne može da nadmudri male Jariće. Čim stiže u mlin, on zavuče šapu u vreću brašna, te šapa postade potpuno bela. Onda pojuri natrag i po 3. put zakuca Jarićima na vrata. Sve je bilo kao prethodna 2 puta, ali kad Jarići zatražiše da pokaže kroz prozor šapu, Vuk pruži onu belu i mališani povikaše: Ima umilan glas, belu šapu, to je sigurno naša mama i sad ćemo da joj otvorimo. Jarići otvoriše vrata, a zjazjareni i gladni Vuk bace na njih bez milosti. Mališani pokušaše da mu izmaknu i poskakaše ispod stola, iza stolice, u veliki kredenac, u korito, u peć koja nije gorela, u sanduk s drvima. Vuk ih pronađe i proguta i sve redom, sem onog najmanjeg 7. Jareta, koje je nekako uspelo da mu neopaženo umakne i sakrije se u unutrašnjost velikog starinskog sata. Vuk se zasitio progutavši onih 6 Jarića, pa izašao iz kuće ubrzo, zaspao u senci starog hrasta. Onda je naišla koza koja je odmah shvatila sav užas u njenoj kući koji se desio. Trčala i zvala svoju decu, dozivala ih, sve dok se najzad nije pojavio onaj mališan iz sata i prestrašenim glasom ispričao mami šta se zbilo. Ne časeći ni časa, hrabra koza je makazama rasporila Vuku trbuh iz koga su iskočili još uvijek živi i zdravi Jarići. Onda je uz pomoć svoje dece napunila Vuku trbuh velikim kamenjem i zašila. Kad se Vuk probudio, osetio je strahovitu žeđ i krenuo ka vodi da se napije. Šta je to tako teško u mom želucu? Pitao se gegajući. Kao da sam se najeo kamenja, a ne Jarića. Kad je stigao do vode, nagnuo se da pije, ali ono kamenje preteglo i prevrnulo ga u duboku vodu u kojoj se nevaljalac utopio. Teško je opisati radost koze i njenih 7 Jarića koji su uhvatili u kolo i radosno zaigrali tako što su pobedili Vuka. To je bila priča o kozi, Vuku i 7 Jarića, nadam da vam se dopala. Ako želite da pogledate sledeću bajku, kliknite ispod. Hvala lepo, doviđenja, prijatna noć.